Hrana koja će vas otrovati ako je podgrejete. Zamislite ovaj scenarij. Dođete kući, otvorite frižider, uzmete neke ostatke od sinoć i ubacite u mikrotalasnu ili kako već podgrevate i krenete da jedete. Da li vi podgrevate obrok ili podgrevate problem? Jer neke namirnice ne postaju opasne zato što su zle, nego zato što ljudi prave iste greške. Znači pogrešno čuvanje, pogrešno podgrevanje. Danas pričamo o tome i dajem vam praktične savete kako i šta da radite u smislu pravila koja rešava više od 80% rizika, crvenu listu namirnica koje ne treba ni pod kojim uslovima da podgrevate i tačno kako da podgrevate bezbednu hranu. Da ne završite naravno sa grčevima, povraćanjem, dijarejom, a čak možda i nekim gorim stanjima. Prvo pravilo, ako krenete da spremate nešto i ostane, ok, ostalo je, ali znajte da podgrevanje nije magija. Ako je hrana dugo bila u toj opasnoj zoni, vi ne popravljate samo obrok tek da bi ga pojeli, vi grejete samo rizik. Znači, zlatno pravilo, hrana ne sme da stoji na sobnoj temperaturi duže od 2 sata. Ako je toplo vreme, još strože treba biti ovo pravilo. Jer velika količina hrane, znajte da ako se ostavlja, naročito u velikoj, dubokoj šerpi, da se hladi satima, pravite veliku grešku. Bolje podelite u plitke manje posude da se brže ohladi kako bi brže išla na čuvanje, bilo da je to frižider ili gde već, i obavezno poklopite to, znači kada ide na čuvanje, možete da pišete čak datum, jer neke stvari ljudi čuvaju dosta dugo u frižideru, ne bi verovali, ali jeste tako. I znajte da, bez obzira da li podgrevate na šporetu, u rerni ili u mikrotalasnoj, cilj je isti. Znači, treba da se podgreva do određene temperature. Sada to zavisi od namirnice do namirnice, ali neke opšte preporuke su da se podgreje tu negde do 70 stepeni. Zašto? Zato što to je neki gornji prag u praksi koji služi kao sigurna zona da se smanji rizik od mikroorganizama u većini slučajeva, ali, kažem, zavisi od tipa hrane i tako dalje. Mikrotalasna ima veliki problem. Ima tu sad mnogo dilema, bit će poseban video o tome, ali ovde konkretno samo želim da kažem da mikrotalasna greje neravnomerno. Zato, ako ste već onako komotna je i dosta ljudi je voli, iako ja lično baš ne, ali znači onda bar izvadite na pola onog ciklusa, pa promešajte, pa vratite nazad, pa opet promešajte. Bitno je, znači da supe, soseve, variva i tako dalje, obavezno mešate. Takođe, bilo bi dobro i neki sad pametni novi uređaji imaju termometar, možete i onaj eksterni koji uzmete pa samo stavite, termometar za hranu, digitalni, jer to je neki profesionalni standard, da bi vi videli šta se dešava sa tom hranom. Takođe, veliki je problem i ljudi često ignorišu. Kada jednom nešto podgrejete, ne vraćate opet to u frižider da podgrevate drugi put. Znači, ako ste već nešto podgrejali jedan put, sve što ostane bacite ili, ja uvek kažem, uvek imate u komšiluku neku kucu macu, ako oni smeju to da jedu, naravno treba znate šta da dajete kučićima, mačićima i tako dalje, ako ste na selu, što kažu uvek će neka domaća životinja to da pojede, koja sme, znači i tu treba da se pazi. Znači, postoje vrste hrane koje su posebno osetljive. Nekad je to zbog bakterije, zbog toksina, nekad zbog hemijskih promena, nekad zbog toga kome je namenjena. Naročito se prave velike greške kada su u pitanju bebe, gde treba biti najstrožiji. Kada pričamo o namirnicama, prva namirnica na ovoj listi je pirinač. I generalno žitarice, testenina, ponekad čak i sir. Jer mnogo je važno da znate da pirinač, na primjer, ima svoj takozvani mini sindrom. Popularno se zove, da kažem, ponovno podgrevanje ili prženje pirinča i najčešće je krivac bakterija koja se uglavnom nalazi tu. I sad, on ima neko čudno ime, Bacillus cereus, i ono šta je interesantno kod nje, to je gram pozitivna bakterija, štapić, sporogen. Znači, ona pravi spore, ona pušta toksine i može da preživi jako nepovoljne uslove. Čak se nekad pominje i na tim temperaturama, nepovoljnim sredinama opstaje. Jer ona je često prisutna u okolini, na površini namirnice, u zemljištu, generalno u kuhinji i tako dalje. Ključ. Problem nije pirinač koji ste vi upravo skuvali. Problem je pirinač koji je skuvan, ostavljen dugo da stoji na sobnoj temperaturi, pa tek onda ubačen u frižider i sutra podgrejan. Zašto? Zato što može, ovo što sam do sada pominjao,
ne samo ona, nego i neke druge, ali i ova bakterija može da napravi toksine koji su otporni na toplotu. I tu dolazi do problema zato što podgrevanje može da bude kasno, jer već je hrana loše čuvana. Zato je važno da znate koje su klasične kliničke slike. Znači, može doći do povraćanja, jer često nakon pirinča simptomi mogu krenuti vrlo brzo. Nekad se dešava da čak u okviru od pola sata može krenuti, nekad i više sati naravno, i može se desiti druga solucija, a to je vodena dijareja. Grčevi mogu krenuti kasnije, naročito više sati nakon jela, i simptome, znači, čim osetite grčeve, mučninu, povraćanje, dijareju, nekad kasnije, dehidracija takođe može biti ozbiljna, a u ekstremnim slučajevima opisani su i teži ishodi. Znači, praktično rešenje je pirinač pojedite svež, ako ostane odmah u frižider, naročito u plitkoj posudi dok se ohladi do neke temperature, nikad ne ostavljajte i sutra podgrejte, ako ga već podgrevate, podgrejte ga onako temeljno i pojedite odmah, ali ako je stajao napolju satima, ne testirajte sreću, ne jedite uopšte. Pričamo zatim o krompiru, naročito pomfrit, pa onda pire, pa pečen u foliji, jer kada pričamo o njemu, dešava se botulizam, a on voli jednu grešku. Znači, krompir nije otrov, ali može postati veliki problem ako se pogrešno čuva. Znači, posebni su scenariji, na primjer, pečen folij ili kuvan krompir koji dugo stoji topao na sobnoj temperaturi. Zašto je ovo bitno? Zato što određene bakterije, naročito Clostridium botulinum, voli sve ovo što sam nabrojao, u smislu malo kiseonika, a to imate kada ga zavijete u foliju, pa onda toplotu i sporo hlađenje. Botulizam je generalno nizak, mali procenat, ali je ozbiljan, zato ovo treba da se tretira strogo. Znači, ako pečete u foliju, skinite foliju čim se ispeče i da se brzo ohladi. Čuvajte u frižideru, u posudi, ne u toj foliji u kojoj je, da kažem, pečen, a pomfrit koji je stajao napolju dugo, nema nikakvog podgrevanja. Znači, alternativa, hladan krompir, kao salata, pojedite ga tako, ili ga jednostavno bacite ako ne znate koliko je stajao. Sledeća namirnica su jaja. Znači, nije ovde samo ukus različit kada se podgreva, nego i bezbednost kompromitovana. U smislu, jaja su izuzetno nutritivno jaka, ali su veoma osetljiva. Znači, imamo dva rizika iz prakse. Sigurnost hrane, zbog salmonele i sličnih problema, ako su jaja stajala dugo napolju, znači bilo da su sama ili u nekom jelu, duže od sat, dva, rizik raste, naročito za trudnice, decu, starije i imunokompromitovane osobe. Takođe, ako se podgrevaju u mikrotalasnoj, znači tu je sad problem tekstura i neravnomerno grejanje, u smislu da jaja postanu onako gumenkasta, ali važnije je od svega toga mikrotalasna greje džep, onako nejednako greje i faktički imate džepove toplote. Zato se u nekim smernicama pominje da jaja mogu biti izuzetno opasna i znači čak se dešava da sirovo jaje u ljusci, ako ga podgrevate u mikrotalasnoj, može da eksplodira posle vađenja i napravi ozbiljno pekotine. Zato oprezno sa jajima. Znači, ako već morate da podgrevate nešto, jer sve ovo što ja pričam, ja dajem savet, možete i ne morate. Znači, ovo nije isključivo ili. Na vama je neko možda već navikao, pa podgreva sve i svašta. Ok, poštujem. Ja dajem preporuke koje su, da kažem, naučno-medicinski testirane, gde postoji rizik. Na vama je šta ćete da radite. Znači, ako već morate da podgrevate jaje, bolje uzmite tiganj, pa na šporetu lagana vatra, to je temperatura da se podiže, i ravnomerno uz neko mešanje, pa ako već mora. Znači, najbolja opcija je jedite hladno, u smislu, možete da ubacite to u neku salatu, možete da ubacite u neki sendvič, ili spremite sveže i jedite odmah. Idemo dalje, piletina. Podgrevanje menja strukturu i može da smeta jako stomaku, iz razloga zato što piletina ima veliki udeo proteina. Kada se pogrešno podgreva, naročito neravnomerno, u smislu mikrotalasna, može doći do promene u strukturi proteina, što kod određenih ljudi pravi osjećaj težine, nadutost, nelagodnost i višestruko zagrevanje na visokim temperaturama može povećati stvaranje raznih jedinjenja koje telo doživlja kao inflamatorni teret, znači kod osetljivih osoba, znači izazivaju upalu jer telo ne može to da obradi dobro. Zato, ako podgrevate, na nižoj temperaturi podgrevajte.
duže vreme i uz mešanje. Ja znam da je lakše samo ovo cap, kliknete 2 puta i gotovo, ali znajte da to nosi rizik. Znači, uvek birate između zdravlja i komfora. Tako vam je to. Znači, ciljite potpunu toplotu u centru. Termometar, znači, kao što rekao, pomaže. Sada, idealno bi bilo da koristite jednostavno tu hladnu piletinu, kao što rekao, iseckate lepo, napravite različite neke salate, sendviče i eto. Sledeće namirnice koje su jako opasne su prerađeno meso, naročito viršle, salame, slanina, jer tu se dešava jaka oksidacija i hemijske promene. Iz kog razloga? Prerađeno meso je posebna kategorija, zato što tu imamo puno konzervanasa, aditiva, masnoća i onda kod podgrevanja, naročito u mikrotalasnoj, mogu da se pojačaju procesi poput oksidacije holesterola. U literaturi stručnoj se to dovodi u vezu sa velikim kardiovaskularnim rizikom. Zato je bitno da znate poentu. Ponavljam, ako baš morate da podgrevate, a radite to retko i kao što rekao, nežno u smislu temperature i ravnomerno. U praksi, bolje iseckajte hladno i ubacite, ponovo ista priča, salata, sendvič, nego da pržite nešto, kombinujete ponovo, tražite neki treći put. Znači, dajte malo kreativnosti vašoj kuhinji i te ostatke možete da iskoristite, da dobijete super ukus, super kombinaciju i tako dalje. Znači, sledeća stavka je pečurke. One su veoma osetljive, da kažem, na podgrevanje, jer su veoma specifične. Imaju, znači, delikatne proteine i generalnu strukturu koja se vrlo brzo menja pod ponovnim zagrevanjem. Zato se često dešava da izazove stomačne tegobe, menja se ukus, gube se benefiti, a pri višestrukom grejanju se pominju i jako neželjeni oksidativni produkti koje naše telo ne može dobro da obradi. Znači, jedite uvek sveže spremljene, ako ostanu, frižider i pojedite hladno, kao takvo jelo sutra. Ako baš morate, kažem ponovo, može da se podgreje, ali nije preporučljivo. Kada pričamo dalje, znači o nekom povrću, spanać, celer, cvekla, repa, zelena salata, čak i šargarepa ponekad, su posebno opasni, da kažem, prehrambeni proizvodi ili ti povrće, jer moramo da budemo tu zaista precizni iz kog razloga. One su zdrave, sve ovo što sam nabrojao, ali imaju jednu osobinu, imaju više prirodnih nitrata. Šta se dešava? U određenim uslovima, kada kuvamo, pa to stoji, pa ponovo zagrevamo i pravimo taj krug, nitrati mogu da se pretvore u nitrite, a dalje pod određenim uslovima i u nitrozamine. I šta se onda dešava? Ta jedinjenja koja se veoma često sada istražuju i u literaturi se generalno pominju da mogu biti jako štetna u smislu veoma toksičnih produkta. U svemu ovome se naglašava posebno spanać. Iz kog razloga? Zato što dovodi do potencijalne oksidacije gvožđa i samim tim se stvaraju slobodni radikali, a to je za naš organizam jako stresno da posle obradi sve. I sada je ovde mnogo bitno da shvatite, najkritičnije je kada pričamo o bebama, naročito dok su male, iz kog razloga? Zato što nitriti su posebno opasni jer mogu da ometaju prenos kiseonika u krvi. I imamo onaj sindrom plave bebe, gde se može dovesti do tog stanja koje je izuzetno opasno. Zato, znači, bebe, mala deca, oprez u vezi ovoga ili ti, možda čak bolje rečeno, nulta tolerancija. Za odrasle ovo nije poziv, znači da se plašite, poenta je da se jede sveže ili hladno sutra, ne podgrevajte više puta i ne ostavljajte da te neke čorbe, spanać i generalno ovo što sam nabrojao stoji dugo pre frižidera. Znači, ako podgrevate već neku supu čorbu, a ima celer, cveklo, u nekim preporukama se kaže izvadite te komadiće pred podgrevanja, podgrejte ovo možete naknadno ili posebno da jedete. Nemojte da budete lenji. Idemo dalje. Morski plodovi i riba. Ako je stajalo na polju, nema spasavanja, nema ponovne upotrebe. Jer morski plodovi su super kad su sveži, ali ostaci su jako osetljivi. Ako je kuvana riba, školjke, pa sve to stajalo na sobnoj temperaturi predugo, može da nosi bakterije i toksine koje podgrevanje ne rešava uvek kako ljudi misle. Znači, mnogo je bitno da ostane nešto, bacate, ako je pravilno ohlađeno i čuvano,
jedite hladno uz neki prilog, eventualno, ponavljam ponovo, ko voli, pa baš ajde i nešto da podgreje, ali znajte. Idemo dalje. Majčino mleko i formula. Ovo je znači sad bitno zbog bezbednosti bebe. Znači, nikako ne grejte tipa flašicu u mikrotalasnoj, jer mikrotalasna, ko što rekoh, pravite nejednaka zagrevanja, a mleko može biti mlako s polja, a vrelo unutra. I to onda može i da opeče bebu. A često se dešava, naročito kada pričamo o vrstama plastike, to je pa tek posebna tema, znači, zbog nekih nepoželjnih jedinjenja i tako dalje, znači, ako se već radi o nekoj o formuli ili o majčinom mleku koje je bilo zamrznuto, znači, odmrznite, pa onda tipa u mlakoj, toploj vodi, u vodenom kupatilu, tako kažem, ili vrlo nežno na šporetu uz proveru temperaturi, vama malo treba da se zagreje, to je mala temperatura. Idemo dalje, kada pričamo o uljima, posebno niska tačka dimljenja imaju ulja poput lanenog, orahovog, avokado, grožđano, tako dalje. Znači, ponovno zagrevanje, oksidacija. Naravno, ima i još ulja, ali ovo su od nekih. I generalno, ponovno korišćenje i to zagrevanje ulja, naročito ove koje imaju nisku tačku dimljenja, ubrzavaju oksidaciju i stvara puno slobodnih radikala. Znači, u svemu tome se krije i problem današnjih, po znacima navoda, nisu tako klasifikovane, ali kao da jesu epidemije u smislu gojaznost, dijabetes, srčani problemi i tako dalje, jer ljudi podgrevaju sve i svašta. Znači, ulje ne treba da se koristi više puta i to jednostavno treba bude tako. Ali na mnogim mestima gde se pravi hrana, naročito ovi kiosci brze hrane, vi pojma nemate šta su oni kako radi. Znači, uvek morate da koristite sveže ulje za prženje, a fina ulja sa niskom tačkom dimljenja. Znači, dodaju se na kraju, kad je hladno, kao preliv, kao bonus neki, tako kaže. Znajte da, i nikako ne zaboravite, da ako već pominjemo, eto, par puta, zato što ljudi su postali onako malo lenji, pa sad mikrotalasna za sve i svašta. Oprez i nikakvu mikrotalasnu, metal, foliju, neki escajg, i čak se dešava da neko posuđe ima neke delove, tako da, koji su farbani ili kako već, i imaju nešto metalno ili neku primesu, šta god, znači jer to može izazvati varničenje i požar. Takođe, gledajte da bilo šta, pogotovo ono kad ubacujete, ne znam, sendviče ili tako neke stvari, često ubacuju one čačkalice, neke oštre vrhove, kao bilo da je to vizuelno nešto ili kao eto da stvarno čačkate zube, jer to isto može da napravi problem ako ostane unutra. Znači, proverite kutiju, proverite sendvič. I uvek pitajte sebe, evo za kraj, postavite sebi pitanje, koliko je stajalo nešto napolju? Ako je bilo satima napolju, gotovo, nema tu šta više da se priča. Zatim, da li je brzo ohlađeno i pravilno spakovano? Znači da je plitka posuda, da je lepo poklopljeno, da dihtuje, datum napišite ako nešto pravite pa mnogo dugo stoji. Takođe, da li mogu da podgrejem ravnomerno do bezbedne temperature? Znači može, ali mešajte, koristite termometar, jednom podgrejano i to je to, pojedite i gotovo. Pišite baš u komentarima vaše iskustva, interesuje me gde ste se prepoznali u ovoj priči, da li ste primetili da vam nešto radi, ne radi, kakve su vaše navike, da li ste imali možda neka negativna iskustva i tako dalje, zato što će ljudima značiti da pročitaju, tako da samo se opustite, uživajte u životu i budite mi svi dobro. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.